Ljudi, po čemu su oni opozicija? Osim po tome što je Vučić napravio plakat na kome je napisao Miloš Francuz i Milica Lažljivic. I napisao da su oni oslobodili Kurtija. Vučić, ja volim da kažem da je on inteligentni psihopat. Psihopata bez dileme, ali inteligentni. On se medijima bavi veoma ozbiljno. Ako vi mislite da je neko procenio da će onim plakatima njima naneti štetu, grdno se varate. Ona kampanja je imala za cilj da njih malo podigne, da oni organizuju protest protiv Kosova, znači protiv ovog francusko-nemačkog plana i da se onda to polako izdu. I vidite šta se dogodilo nakon tog protesta. Jesu izašli ljudi? Jesu. Je li zakazan ovi protest? Pa nije.